Pomaže Bog i dobroveče, dragi gledoci, narodi Srbije, svi Srbima gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi ste na kanalu Srbin Info, moje ime je Dejan Petar Zlatanović, imamo vanredno uključenje, s nama je uzbunjivač iz Kruševca Maja Jakešić. Pomaže Bog, gospođo Jakešić. Bog pomogu Dejane i svima nama koji živimo u, nažalost, ovoj ludoj državi, ovoj ludoj zemlji gde zakon i pravda ne važe, a gde ubice šetaju slobodno sa nanogicama. Evo, dok ubice slobodno šetaju sa nanogicama, dok jedan Zvezdan Terzić dobije zastaralo ide za jasno krivično delo i zbog toga nikad ne ide u zatvor, a imamo i Gorana Vesića koji ima odluku apelacionog suda da mora biti u kućnom pritvoru, a niko više ne zna gde je. Vama su zbog izrečenog stava presudili da morate u zatvor, da čak ne možete da platite kaznu i stiglo vam je dopis pa kad morate u zatvor i kažite mi da li ćete doći ispred predstavništva kao što ste najavili prošle nedelje da ćete doći ove nedelje. Evo ovako, ja bih samo za početak ponovo da objasnim, pošto narod nije razumeo i želeo je da skupi novac da mi plati novčanu kaznu, da nije došlo znači zamena novčane kazne što nisam imala novca da platim, već i pre načina po žalbi osnovnog javnog tužilaštva iz Brusa, koje čak nije i nadležno, znači pre načina je po toj žalbi, ne što nisam imala novca da platim, platilo bi se to sigurno, ali njima je jasan cilj i namera bila. Ja sam danas preuzela poziv koji mi je stigao za izdržavanje zatvorske kazne u Požarevcu. To je kao što sam imala insajder informaciju da su mi spremili paka u Požarevcu i da je za to kako je Gašić kada se napio rekao svojim prijateljima da je lično angažovao Safeta Pavlovića da se pozabavi time kako bi mi u zatvoru izvadili oko da ne bi videla njihov kriminal i da mi polome prsti da kada izađem ne bi mogla da pričam o tome. Ja sam danas preuzela taj nalog za izdržavanje zatvorske kazne koji je za 21. znači za ovaj petak, da se javim u kazneno-popravnom zavodu u Požarevac. Također su napisali da je moguće i odlaganje sa opravdanim razlozima. Mi ćemo pokušati da odložimo to zbog prvenstveno zdravstvenog stanja moje majke pa mene, jer ona se žena trudi i bori da bude dobra, ali još uvek nije izvršila ni sve potrebne analize da bi ja nju mogla da ostavim samu, iz tog razloga ćemo i tražiti odlaganje. Što se tiče ispred predsjedništva, ja ću doći 19. to jest ove sredu 12 časova sa novim zahtevima i ujedno da pitamo predsjednika pod znacima navoda svih građana da li je bar 50% ili 20% zahteva usvojio koji smo predali 11.8. Samim tim, ako on nije usvojio ja sam se umeđu vremenu obratila i na portalu Kosi Breti, pošto smo čuli da tamo čita svaku prijavu posebno, a da pisarnica ne dostavlja njemu, pa eto napravili smo se malo i pametni da to pošaljemo. Danas kad smo to pregledali videli smo da je označeno kao pročitano, što znači da je predsjednik pročitao, pa da vidimo šta će da uradi po tome. Što se tiče protesta, mi smo prijavili već unapred, znači bukvalno koliko je to 2 nedelje unapred za 1. septembar u 10 časova da radikalizujemo proteste. Ja nažalost neću biti 1. septembra ako se ne odloži ta zatvorska kazna, to je izvršenje. Tako da organizator saopštit ću sve u sredu ko će biti organizator protesta, da će se koristiti ozvučenja uz zele, megafon i pištaljke, znači bukvalno sve. Obavestit ću javnost ko će biti koorganizator u stvari protesta i ko će biti zadužen za bezbednost tog 1. septembra u 10 časova. Dakle, ako se odloži, ja ću ove srede biti u 12 časova ispred predsjedništva, a 1. septembra ću biti ukoliko se odloži to izdržavanje zatvorske kazne, ako ne, mislim, Bože moj. Ostani na vezi. Peđo, uzimam izjavu, zovem te bukvalno za par minuta. Ništa, Maja, a samo da razjasnimo, prošle nedelje je bila konferencija za medije,
a ovaj put je mogu da ljudi da dođu isto da vas podrže? Tako je, i ove ja sam poslala svim medijima, verovatno ste primili vi taj e-mail, konferenciju za medije, ko želi od građana može takođe isto da dođe i ove srede, s tim što kažem da ove radikalizacije proteste 1. septembra u 10 časova. Ne. A kako inače građani Kruševca reaguju na to što vam se dešava? Pa ja sve što više vidim po društvenim mrežama, sve veća podrška građana, sve veće uznemirenje javnosti, jer kažu ako su to uradili Maji, onda će sada svakome od nas to da rade. Ovo nije samo bila moja borba, ovo je bila borba za sve nas. Sloboda se ne sme hapsiti, posebno ne žena koja ukazuje na kriminal i korupciju. Svi su večeras podelili da Bratislav Gašić uzvraća udarac i da se sveti za 5 tona narkotika, 5 meseci zatvora, što je vrlo strašno, jer danas imamo nažalost osoba koja ukaže na kriminal i korupciju, kaže za narkotike, da bude hapšena, da bude zatvarana, maltretirana, mučena. Mislim, to je stvarno nedopustivo. Jer evo mi smo imali da smo predali molbu za nanogicu, ta molba se negde sasvim slučajno zagubila, znači prvo je moralo da se odluči po toj molbi u roku 30 dana, pa zatim ako se usvoji molba za nanogicu, da se pošalje poziv za zatvor. Ovde je sve išlo ubrzano, bukvalno rok od podizanja moralo da ima 8 dana, ja sam danas podigla, to je bukvalno rok od 4 dana. Što je strašno, znači u svakoj zemlji normalno svi rade po zakonu, bar poštuju te neke rokove osnovne, ovde ne. Ovde znači nisu imali ni da gledaju 5 dana od preuzimanja, zatim 8 dana od toga, ne, njima se žurilo, eto. Da, mi čisto da podsjetimo javnost da su vas optužili i zašto idete u zatvor, idete ne zato što ste Draganu Jovanoviću tužioci dolazili pred kućom, pratili ga i sve, nego samo zato što ste izneli stav o njemu gostujući na Slavija Info kod mog kolege Ljube Slavije, a da pritom niste čak ni vređali, mislim čak niti ga vređali ništa, samo ste rekli svoj stav i svoje saznanje o njemu. Pa ja sam u toj emisiji samo pitala da li žena treba da postane dupla žrtva kada prijavi pretnje. Ja sam nažalost postala dupla žrtva. Kada su mi stizale pretnje, ja sam se naravno mislila da tako treba, da je tako normalno u ovoj državi, odete u tužilaštvo, policiju, prijavite pretnje, međutim ja sam otišla direktno kod organizovanog kriminalca da prijavim kriminalca koji mi preti. Znači bukvalno taj tužilac Dragan Jovanović mene nije zaštitio ni kao ženu, podržao je nasilje na ženama. Ja sam i na portalu Ko si bre ti, a i kada sam predala one zahteve, dostavila da Dragan Jovanović ima 10 disciplinskih prijava, pritužbi na rad, da je bio obavešten o svim pretnjama upućenih meni, moj porodici, da ništa nije postupao po tome. Pretnje su se nastavili i dalje pišu umrlice na TikToku. Znači ovih dana sam imala, to i sinoć sam objavila da nisam mogla ni majici da odem da kupim lek, da me bukvalno vozilo sačekalo ispred moje kuće, stavila sam video sa svojih nadzornih kamera, što je strašno, jer prvo sama pomisao osude na 5 meseci, dobili su šta su hteli, ne razumem zašto pritisak se vrši pre zatvora, da me neko prati, da ne mogu da popijem kafu sa svojom majkom, da se spričamo, da odemo do lekara, da odem da i kupim lek, mislim sve ovo je jedan vid nezakonitog pritiska. Sinoć kada sam čak i pozvala policiju zato što se nisam osjećala sigurno, oni me više nisu ni pitali na koga sumnjam, sve je to njima postalo jasno, jer ako pitaju na koga sumnjate, šta da kažem, na javnog tužioca Dragana Jovanovića i Bratislava Gašića, mislim ovde je već i policiji postalo jasno šta su oni uradili. Jednostavno ja kad popričam sa nekim poštenim pripadnicima policije, kaže nama je Majo sada sve postalo jasno, mi sad znamo ko ste vi, a ko su oni. Tako
tako da to je dovoljno o tome. Revolt u policijskoj upravi također postoji između onih časnih i poštenih i prljavih znački, ne samo zbog mog slučaja, već i otimanja transparenta Studenti pobeđuju. Svako ima pravo da iznese svoj stav, svoje mišljenje, sve dok nekom ne preti, ima pravo po svim zakonima, ustavu, međunarodnim konvencijama o ljudskim pravima. Na primjer, nama se ne sviđa šta kaže Vučićević na Informeru, ali mi zbog toga ne možemo njega da ubijemo i da zloupotrebimo funkciju da imamo da ga osudimo. Jednostavno, ako se osjeća neko uvređeni, može da podnese tužbu za povredu ugleda i časti. Međutim, ovdje je jasna namera bila da se ja zatvorim, da me unište, da me muče, eto to je to. Također želim da obavestim javnost da iza profila lažnih stoji moja komšinica Sanja Mladenović koja je u prijateljskim odnosima sa Draganom Jovanovićem. I to više, znate, nije ni tajna, niti bilo šta. To mi sada slave što sam ja osuđena 5 mjeseci u komšiluku, jer kažu da neće oni ići u zatvoru zbog pravljenja lažnih profila. Hvala vam, Maja, što ste dali još jedan put izjavu za Srbin Info, a ja najavljujem da će Srbin Info biti i 19. ali 1. uživo na kanalu Srbin Info će sigurno se prenositi ceo događaj i daćemo vam prostora, kad već drugi mediji ne smiju da objavljuju šta se vama dešava, Srbin Info će sigurno objaviti. Tako ja ću ponovo uputiti dopis saobraćajnoj policiji kako ne bi došlo opet na naplatnoj rampi kao što je bilo prošlog puta, jer prošlog puta smo imali samo da se zaustavljaju vozile da pitaju da li idete za Beograd, a ovog puta ću također poslati zvaničan isto dopis ovde komandiru Aleksandru Miljkoviću, jer možemo da očekujemo da se pošalje neko i da izvadi neki nož ili neko sredstvo ili nešto da bi bili zaštićeni kada pređemo tu naplatnu rampu. Eto, iz tog razloga uputit ćemo ponovo zvaničan dopis. Hvala. Hvala vama puno. Pomože Bog, braćo i sestre, svi Srbi ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg videa.